Idvora Pupin je krenuo u veliki svet. Za trenutak ćemo se vratiti na sam taj početak da kažemo nešto više o njegovom poreklu. Mnogi ga svojataju, neki kažu da je cincarskog porekla. Šta kaže zvanično mišljenje Zavičajnog muzeja, odnosno Doma kulture Mihajlo Pupin Idvorski? Hajde da kažemo odakle je čuveni Mihajlo Pupin krenuo u veliki svet. Pa Mihajlo jeste krenuo u svet iz Idvora i njegovi su Idvorci. Što se tiče samog porekla, tu još uvek se rade istraživanja i još uvek postoje delovi istorije njegove porodice koji nisu istraženi. Ono što znamo je da su oni došli sa Arsenijem Čarnojevićem u tadašnju Austro-Ugarsku i da su se ovde nastanili. Njegovi su bili graničari i Mihajlo jeste odrastao kao dete graničara. Odavde je krenuo kao dečak, a vratio se kao veliki naučnik. Tako da Idvor s ponosom, naravno, uvek priča i pominje Mihajla i sve ono što je on učinio, a nekako kada je on sam sebe predstavljao, uvek je skromno govorio da je on samo jedan idvorski pastir koji je krenuo sa naših pašnjaka. Njegova majka zauzima veliki deo u njegovom vaspitanju i veliki udeo u njegovom odrastanju čoveka kakvog je on na kraju postao. Recite nam nešto više o ulozi njegove majke i kako je ona uticala i na njegov rad, a i na njegovo pa i literarno stvaralaštvo. Da, majka jeste centralna figura u njegovom životu i on nju pominje do kraja svog života. Ona je mnogo uticala na to da se on obrazuje, iako i sama nepismena bila je svesna toga koliko je obrazovanje važno. Naravno, u okviru onoga što je Idvor tada mogao da pruži, dakle, tog osnovnog obrazovanja, odnosno 4 razreda osnovne škole koje su sva deca pohađala. Međutim, Mihajlo kao jedno talentovano dete koje je još u ranom detinjstvu pokazalo talent za mnoge oblasti, naravno da je tražio više, a to je dobio upravo u Pančevačkoj realnoj gimnaziji gde su ga poslali odavde onako kao jednog skromnog seljaka obučenog u gunj, a on je na neki način možda trebao više da da i bio svestan toga da duguje majci više. To je razlog zašto je on i krenuo u Ameriku. Kada je iz Pančevačke realne gimnazije otišao u Prag, umjesto da se posveti učenju i da opravda to poverenje koje je ona imala u njega, on je krenuo da se interesuje za nacionalističke pokrete koji su prosto se rađali, budili u ono vreme i shvativši u jednom momentu da je na prekretnici, shvativši da smrću oca, on ima ili zadatak da se vrati ili da opravda poverenje koje je majka imala u njega, on odlučuje, da kažem, taj radikalan potez da povuče i da ode u Ameriku, jer nije mogao upravo njoj da izađe na oči bez nekih konkretnih rezultata. Ona je i dalje verovala u njega, iako je verovatno mnogo patila zbog toga što je jedini sin otišao tako daleko, ali mislim da se to sve nekako vratilo kada je on, završivši osnovne studije na Kolumbija univerzitetu u Njujorku, došao u Idvor i proveo to, da kažem, poslednje leto koje su oni zajedno proveli. Mislim da je ona tada shvatila da je on tek na početku i da je imala puno pravo što ga je poslala na školovanje. Mihajlo, pokušavajući njoj kao nepismenoj ženi da objasni koliko je bitno da on ode na Cambridge, koliko su te postdiplomske studije na Cambridgeu važne i zašto je baš Cambridge važan, on joj kaže, a o tome piše i u svojoj autobiografiji, da on ide u hram nauke i da su tamo sveci nauke. Upravo su ta dva segmenta nešto što Mihajlo izdvaja od drugih naučnika, to što je bio vrlo vezan za porodicu, s jedne strane, za svoju rodnu zemlju, za svoje rodno mesto, a s druge strane to što je na jedan vrlo religiozan način doživljavao te neke egzaktne nauke kao što su matematika i fizika. Dakle, on je svugde i u sve što je radio protkao upravo ono što mu je njegova majka usadila još kao malom dečaku. Dakle, jedan veliki hrišćanin među naučnicima. Tako je, najveći. Mihajlo kaže u jednoj rečenici da on
kaže, ja ne verujem da Bog postoji, ja znam da Bog postoji i to je jedino znanje od sveg mog znanja koje ima nekakvu vrednost. Da se osvrnemo kratko na njegovo formalno obrazovanje. Dakle, prva stanica po dolasku u Ameriku je bio koji fakultet, koji univerzitet i kako se to dalje razvijalo? Pa on je zapravo po dolasku u Ameriku nije odmah upisao fakultet, s obzirom da je imao problem što nije znao engleski jezik. Bile su potrebne 4 godine da on savlada jezik i da upiše čuveni Kolumbija univerzitet, jedan od najjačih univerziteta u svijetu i danas, a i u ono vreme. Dakle, spremao se za prijemni, on je zapravo dobio punu stipendiju, to je bio jedini način da on uspe da završi studije, s obzirom da su bile izuzetno skupe. Pritom je tokom studiranja davao i privatne časove drugim studentima, jer je imao tu sreću da zna i grčki, i latinski, i nemački, pa je onda uspevao na neki način da neki dodatni novac obezbedi za svoje školovanje. Tako da je zapravo odatle počeo, a do kraja života bio nosilac 18 doktorata. Vrlo je značajan njegov prvi doktorat koji je uradio, dakle, posle završenih osnovnih studija na Kolumbiji i postdiplomskih studija na Cambridgeu, a to je doktorat koji je uradio u Berlinu kod čuvenog profesora Hermana von Helmholtza. I to je zapravo maksimum koji je u oblasti fizike Evropa u ono vreme mogla da pruži jednom mladom, da tako kažem, naučniku. Po završetku doktorskih studija u Berlinu, on se vraća u Ameriku gde počinje da radi kao profesor upravo na univerzitetu sa kog je potekao, dakle, počinje da radi na Kolumbija univerzitetu. Velika škola, široko obrazovanje i svet koji verovatno mali broj Srba, možda retko koji je mogao da vidi u tom momentu. Ipak ni u jednom momentu nije zaboravio na svoje poreklo i na zemlju odakle je došao. Do kraja svog života pomagao je Srbe, pomagao je Idvor i razmišljao je zapravo o svemu onome što je ostalo iza njega kada je on odlazio u svet. Šta izdvajate kao najvelikodušniji čin koji je Pupin pružio ove zemlji i svom selu? Bilo ih je mnogo, jako je teško izdvojiti nešto što je najznačajnije, ali ajde, ja ću pokušati sa par nekih primera da odgovorim na vaše pitanje. Dakle, Mihajlo je bio svestan toga i to pominje čak i u jednom pismu, svom prijatelju kaže da njegova materijalna sredstva ne bi imala nikakvu vrednost ako nemaju neku društvenu korist. Dakle, smatrao je da je on samo sluga, smatrao je da je on samo čovek koji je sticajem okolnosti u poziciji da može da pomogne nekome ko nije imao možda toliko sreće kao on. Tako da je tokom čitavog života na prvom mestu se zalagao za obrazovanje mladih. Tako da je formirao mnogo fondacija, mnogo fondova iz kojih su se deca školovala. Možda jedan od najznačajnijih je upravo Fond nezavisnog društva Privrednik, koje je imalo za zadatak da posle Prvog svetskog rata školuje decu koja su ratna siročad. Svi znamo koliko je veliki rat odneo žrtava, svi znamo koliko je dece zapravo ostalo bez roditeljskog staranja, a njegova ideja je bila nekako ne da sada talentovanu decu školuje pa da pokaže kako eto još neko može da dođe do onih visina koje je on dosegao, već da običnom, prosečnom detetu pruži, što se kaže, zanat, da mu da hleb u ruke, da jednog dana može svoju porodicu da izdržava. Dakle, da preuzeo je na neki način ulogu upravo roditelja te dece. Postoji podatak da je oko 44.000 učenika iškolovano na taj način. Što se tiče drugih vidova pomoći, puno je pomagao crkvama, naravno. Postoje spiskovi prosto verskih organizacija kojima je pružao pomoć, ali je interesantno je to što je on zapravo iskoristio svoj političku moć koju je imao u Americi u ono vreme i poznanstva koje je imao sa najbitnijim ljudima u Americi, uključujući Woodrow Wilsona, tadašnjeg predsjednika Sjedinjenih Američkih Država, i naravno iskoristio je svoj uticaj konzula u Sjedinjenim Američkim Državama i pomogao našoj vojsci na kraju Prvog svetskog rata. To je podatak koji se malo zna, a koji mislim da svaki građanin naše zemlje treba da zna. Dakle, kada je naša vojska prošla albansku Golgotu i kada su trebali
da se vrate, kada su trebali praktično da oslobode svoje ognjišta, oni nisu imali sredstava, naša država nije mogla da ih opremi vojno i jednostavno bili su u jednoj maltene bezizlaznoj situaciji. Mihajlo tada, koristivši svoj uticaj, pokušava kod američkih bankara da izdaje svoj kredit za našu zemlju, ne bi li se naša vojska opremila, ali su Amerikanci svesni situacije u kojoj je naša država bila postavili izuzetno visoke kriterijume da bi se taj kredit dobio. I Mihajlo tada, kao jedan od pet najbogatijih američkih državljana, jedan od 20 najbogatijih ljudi u to vreme, svu svoju materijalnu imovinu, uključujući prava na patente, ostavlja kao garanciju američkoj banci, ne bi li naša vojska dobila kredit. Naravno da oni po tim uslovima nisu mogli da ga odbiju i on tada, znači, potpisuje taj sporazum sa bankom i šalje oružje našoj vojsci. Kao rezultat tog njegovog čina, naša vojska uspela da probije Solunski front i na neki način to je bio i sam završetak Prvog svetskog rata. Bio je svestan koliko rizikuje, ali je interesantno koliko ga prosto nije interesovalo šta će se desiti sa tim njegovim novcem ukoliko naša država izgubi. Postoji ta njegova rečenica koju je rekao upravo kada je potpisivan kredit, kada je rekao: ako propadne Srbija, neka propadnem i ja. Dakle, zaista mu nije bilo bitno šta će se desiti sa njegovim novcem, već mu je bilo bitno da se naša vojska vrati, da se oslobodi naša zemlja i da ti ljudi konačno mogu mirno da žive. Velika dela, veliko obrazovanje, široko obrazovanje i uvek briga o svom narodu i o vojsci koju taj narod dao. Učinila su, naravno, da Pupin bude izuzetno poštovan i cenjen za svog života. Da li smo mi tada, kao država, znali da cenimo to koliko je on učinio za nas? I da povučemo jednu paralelu, koliko danas umemo da negujemo njegov lik i delo? I da li smo se pomerili, jer smo svakako u jednom trenutku bili na nekoj tački koja nije bila baš u redu sa veličinom njegovog lika i dela? Mislim da ljudi u ono vreme jesu bili svesni njegovog uticaja, ali uvek ta neka vremenska distanca da pravu sliku. To koliko je poštovan u svetu govori nam činjenica da nama iz 50-ak zemalja sveta maltene svake godine dolaze ljudi ovde u njegovu zadužbinu da se sete velikog Mihajla, da posete njegovu rodnu kuću, da čuju nešto novo, možda što ne znaju. Mi, kao narod, nismo dovoljno svesni toga koliko je Mihajlo učinio za nas. Teoretski, onako iz knjiga, kada čitamo, sve je to u redu. Znamo podatke, svesni smo šta je učinio i tokom Pariske mirovne konferencije i tokom uopšte njegovog života. Ali još treba da učimo. Poenta je da mlade generacije, da deca koja sada stasavaju, uče o Pupinu, o tom njegovom sistemu vrednosti, da uče o tome koliko je bitno da čovek veruje u sebe, koliko je u stvari Pupinov život primenljiv na svakog čoveka. Bitno je da ga pamtimo i po onome što je učinio, ali bitno je da znamo da mi njegove pronalaske koristimo svakodnevno. Da, znači, ono što je on učinio pre stotinak godina nije nešto što je bilo tada aktualno i što sada više nije, da kažem, u upotrebi, već da mi živimo i rastemo uz Pupinove pronalaske. Što se tiče turističkih... U kojoj bismo se mi državi danas nalazili da nije bilo Pupina? Pa nalazili bismo se u Rumuniji što se tiče ovog dela Banata. Dakle, njegov uticaj na ishod Pariske mirovne konferencije je zaista promenio izgled Balkana i Balkan ne bi izgledao ovako da nije bilo onoga što je Mihajlo Pupin učinio. Bez čega bismo mi danas bili da nije bilo velikog Pupina? Pa bili bismo bez naših pametnih telefona, bili bismo bez sonara, bili bismo bez, pa recimo, svih malih kućnih aparata, jer svaki od njih u sebi sadrži kvarcni oscilator. Jesu to činjenice koje turiste na neki način zateknu ili postoje neke druge stvari koje mi o Pupinu znamo ili možda ne znamo, koje najviše iznenade turiste koji posete
kompleks Mihajla Pupina. Mislim da ih iznenadi i sam broj Pupinovih patenata. Uglavnom su svi u školi učili o Pupinovim kalemovima i smatruju da je to njegovo najveće dostignuće. Tako da se iznenade kada čuju koliko je u stvari široka primjena njegovih patenata, kad shvate da oni to sami koriste. A isto tako se iznenade kada čuju neke anegdote iz njegovog života. Znaju ljudi da je Pupin bio dobrotvor, znaju ljudi koliko je učinio za našu zemlju. Uglavnom znaju to vezano za Parisku mirovnu konferenciju, ali mnogo toga ih iznenadi, ti mali gestovi koje je on slao, kojima je obradovao nekoga kada mu je poslao recimo 50 dolara da spasi imanje ili kada pošalje idvorskoj školi novogodišnje čestitke da obraduje decu. Te detalje ne možete pročitati nigde, osim što ih možete čuti u Pupinovom rodnom mestu. I to je ono što u stvari, da kažem, iznenadi svakog prosječnog čoveka koji dođe. Kada shvati da Pupin, osim što je bio veliki naučnik, osim što je bio genije, da je on zaista bio jedan običan čovek. Vas je sigurno pogodila pandemija virusa korona, koja je pogodila sve turističke radnike, pretpostavljam i zavičajni kompleks Mihajla Pupina. Da li se sada malo situacija popravlja s obzirom na to da je opet epidemijska situacija malo i stabilnija i da li imate najave nekih novih turista? Pa jeste malo bolja situacija. Prošla godina je prošla tako kako je prošlo, oko 10.000 turista, turističkih poseta je nama otkazano. A što se tiče ove godine, proleće je bilo onako malo aktivnije. Dakle, neke škole su uspjele da realizuju te izlete, ekskurzije. Neki su ostavili za jesen. I jeste malo bolja situacija, dolazi na više individualnih poseta. Tako da se nadamo nekako da ćemo uspjeti da završimo ovu godinu sa mnogo više poseta nego što smo imali prošle godine, ali naravno to nije ni blizu onoga što inače imamo tokom godine. Inače, koji je to broj? Pa oko nešto manje od 12.000 poseta tokom kalendarske godine nam dođe sa tendencijom rasta. Dakle, svake godine imamo sve veći broj poseta. I šta je to što ljudi mogu da vide ovde u Idvoru? Pomenuli smo rodnu kuću. Recite nam, kako je država došla u posjed ponovo rodne kući Mihajla Pupina? Piše, tamo je tabla da je autonomna pokrajina Vojvodina, ako se ja ne varam. Pa recite nam nešto više o tome. Pa oni su uradili restauraciju, znači Pokrajinski zavod za zaštitu spomenika kulture uradio restauraciju Pupinove rodne kuće 2004. godine. Inače, ona se nalazi u sklopu našeg kompleksa, koji osim nje sadrži i Pupinov narodni dom, odnosno zadužbinu, staru školu koju je Pupin pohađao u tim nižim razredima i naravno u okviru kompleksa, iako ne u okviru našeg dela kompleksa, nalazi se i crkva u kojoj je Pupin kršten. To je ono što svako od naših gostiju može da poseti.